Pomaže Bog, dragi đaci i drugaci. Evo nas opet zajedno. Družimo se na času verske nastave online. Eto i prethodni čas sam vam predavao. Ovaj čas će biti nastavak prethodne teme. Sećate se, pričali smo o službama, pričali smo o jednoj vrlo posebnoj službi koja nije baš toliko prisutna u svetu. U stvari, ti ljudi žive u manastirima, u monasima. Na neki način ćemo nastaviti da pričamo o toj službi, ali ćemo dodati još neke vrlo važne i nove stvari. Naslov današnje jedinice je jedno i zajedno. Kada razmišljamo o Bogu, mi kažemo da je On jedan, ali je istovremeno i Sveta Trojica. Znači, Sveta Trojica su zajedno, a istovremeno su i jedan Bog. Velika je tajna Svete Trojice i tajna je velika Bog za nas. Znači, Otac, Sin i Sveti Duh, oni su jedan Bog i nikad ne prestaju da budu jedno, ne razdvajaju se, a istovremeno su i zajedno. To je tako vezano za Boga i ako želimo da se ugledamo na njega, možemo da okusimo tu tajnu šta znači biti jedno. Nemamo baš često priliku da to živimo i da razumemo, jer recimo, daću vam primer, naše telo je jedno telo i u našem telu postoje različiti organi i ako telo je zdravo i ti organi rade, onda je ono živo i može da funkcioniše, da određene stvari može da izvršava, da radi i tako. Međutim, ako neki organ od tog tela prestane da radi ili ga odstranimo, telo se razboli, ako se pogorša stanje, može da prestane i da živi. Znači, jedinstvo našeg tela nam govori da je ono, da kažem, nije stalno, nije konstantno, može da se promeni. Kod Boga to nije tako. Kada pričamo o telu i kad pričamo o crkvi, možda ste čuli, crkvu zovemo telo Hristovo. I sve ovo što smo do sad radili o službama koje postoje, pogotovo o službama crkve, one u telu Hristovom nikada ne prestaju da postoje. Recimo, te četiri službe, episkop, sveštenik, đakon i verni narod, one će ostati zauvek da postoje. Čak i ako telo jednog episkopa, sveštenika ili đakona ili bilo koga koji pripada crkvi, a član je vernog naroda, se razboli, umre, ono ipak postoji u večnosti. To je isto za nas velika tajna, mi tako verujemo. Bog je stvorio svet iz ljubavi, i ljubav ne može da prestane. Ako se sećate, pričajući u prvom razredu, govorili smo da je Bog jedan i da je Bog takođe i ljubav. I ljubav nikada ne prestaje. Znači, to jedinstvo Božije može da se doživi u ovom svetu, u crkvi, može da se doživi ako smo mi dobri, čisti i slušamo, da kažem, Božje zapovesti i sve ono što nam On otkriva. Ne znajući za Boga, a bio sam u vašim godinama, mogao sam da osetim to jedinstvo, zato što Gospod na jednom mestu kaže budite kao deca jer je njihovo carstvo nebesko. Zašto to Gospod kaže? Zato što su deca mnogo bliža Bogu i tim istinama pravde, ljubavi i večnog života nego mi stariji ljudi. Zašto? Zato što su čista, dobra i neiskvarena. Tako da je vama koliko god teško bilo nama starijima da neke stvari shvatimo, vama su ove istine jako bliže. Mala beba to može da oseti i da doživi, iako posle se toga negde i ne seća. Zbog toga je svaka beba blažena i svi vole da je vide. Ispričat ću vam dve priče. Prva priča zove se priča o dva cara i govori da je jednom davno postao jedan car koji je imao svoje ministre, on je bio vrlo moćan, silan i taj car nije nešto mnogo verovao u Boga. Međutim, jedan od njegovih podanika, ministara, on je često govorio o Bogu i pričao je o Bogu kao caru koji je poslao svog sina i u stvari sam je preko svog sina sišao u svet da bi spasao sve ljude. I čuo je car za tu priču i onda je pozvao tog ministra i rekao je, ma kakav je to car? Onda je car, on bi poslao svoje sluge da oni to urade. A ne bi on sam silazio. Ne verujem ja da je to car. Ako hoćeš da ti poverim u tu priču, moraš potanko da mi je objasniš. Ako mi to ne objasniš za tri dana, sledi ti velika kazna, možda ti i uzmem život. Taj ministar se malo zabrinuo
počeo da se moli Bogu i nakon 3 dana smislio je nešto. Dok se car odmarao pored reke, bio je jedan veliki suncobran pored njega, pio je onako vino, jeo je kolače i tu je bila reka, on je onako uživao. Ministar je rekao svojim podanicima da naprave jednu lutku, onako od slame, i da je obuku odelo carevog sina, znači mladog princa, i na njegov znak da tu lutku bace u reku. Kada je car bio najopušteniji, kada onako samo što nije zaspao, iznenada su oni bacili tu lutku u reku i on onako polu snevljiv, znači samo što nije zaspao, car je pogledao i nije časio ni časa, za par sekundi nije ništa ni skinuo sa sebe, samo je skočio u vodu da bi spasao svog sina, ne znajući da je lutka u pitanju. Kada se našao u vodi, počeo da pliva i kada je shvatio da je u pitanju lutka, mnogo mu je laknulo. Nije uopšte ni pomislio ko se ovo poigrao sa mnom, što ste me prevarili, ja sam car, kazniću vas, ovo nije moj sin, ovo je lutka, nego je tu bio ministar i rekao je, eto care, ti si bio spreman da skočiš u vodu, da rizikuješ svoje zdravlje, da rizikuješ svoj život da bi spasao svog sina. Nisi rekao nikom od slugu skočite i spasite ga, nego si sam skočio i spasao ga. Car je zaćutao, spustio je glavu i kasnije je još više volio tog svog ministra. Shvatio je da mu je on na ovaj način objasnio to kako je moguće da Bog pošalje svog sina na zemlju, odnosno da sam Bog, Sveta Trojica, preko svog sina, Gospoda Isusa Hrista, siđe u ovaj svet da bi spasao ljude. To je silina Božjih ljubavi i slika Božjih jedinstva koja traje već hiljadama godina, pogotovo zadnjih 2020 godina od kad je naš Gospod Isus Hristos sišao na zemlju. Ovde je važno da se podsjetimo isto jedne priče, odnosno događaja koji se desio i pre nego što je Bog stvorio svet, a koje nam negde još više objašnjava kako to da postoji nešto što je jedno i nešto što je zajedno. Kada je Bog stvarao svet, kad je stvorio duhovna bića, anđele, kad je stvorio zemlju koja je u stvari prvobitno bila raj, gde su bile biljke, životinje, nebeska tela i na kraju stvorio ljude, sve on to stvorio da bude jedno i da bude u zajednici s njim neprekidno. To ste već više puta čuli. Adam i Eva nisu uopšte imali osjećaj da su oni podeljeni. Adam je Evu doživljavao kao deo svog tela, potpuno. Ali pre stvaranja ovog vidljivog sveta, Bog je stvorio anđele. I jedan od anđela koji nije bio dobar, koji se zvao Lucifer Lučonoša, je odlučio da ne posluša Boga i da se odvoji, da razbije tu zajednicu, pošto je Bog sve stvorio iz ljubavi i dao je slobodu svima, dao je takvu slobodu i tom anđelu. I on je mislio da može da se odvoji od Boga i da živi samostalno. Ne samo to, pomislio je da može da bude jači od Boga i izazvao je rat na nebu. Zamislite, to se desilo. Taj loši anđeo, nečastivi, koji je vinovnik i od njega počinje da postoji zlo, on je izgubio taj rat. Kako ga je izgubio? U ovom slučaju Bog to nije uradio direktno. On je uzeo jednog anđela, odnosno arhanđela Mihajla, i taj njegov pomoćnik, kao vojskovođa nebeskih sila, okupio je ostale anđele koji su dobri, njih je bilo 2/3, znači bilo ih je duplo više nego ovih loših anđela koji su poverovali ovom lošem anđelu. I on je njima rekao, stojimo smerno, stojimo pravo, i kao vojskovođa nebeskih sila okupio ih je i tog anđela lošeg je zbacio sa neba i on je pao. Kasnije je nagovorio Adama i Evu da ne poslušaju Boga i odatle pojava zla u ovom svetu. I zato je moguće da nešto što je Bog stvorio kao jedno, često to jedno ne bude do kraja, nego ostaje da biva zajedno. Moramo da budemo jako mudri i pažljivi i da se trudimo, jer vidite i sami, ne samo kad je pitanje u telo da može da prestane da živi, nego recimo druže se drugovi ili drugarice pa prestanu da se druže, bili su nekad zajedno dobri pa se posvađaju pa prestanu da budu zajedno. Ili neko igra u nekom fudbalskom klubu pa trener može da ga isključi ili da ga prodaju pa više nisu zajedno. Kao i vi učionici isto u jednom razredu budete zajedno 8 godina pa više niste zajedno. Čak se dešava da jedna porodica se razdvaja, što tek isto nije dobro. Treba da se trudimo i da budemo dobri, da sačuvamo te prave vrednosti, da one ne budu privremeno zajedno, nego da uz Božju pomoć postanu
zauvek jedno. Bog ne želi da se delimo, ne želi da se svađamo, a ljudi danas često se i razdvajaju, eto, i ubijaju. On nije vinovnik tog zla nikako, nego je dao slobodu nama ljudima i mi treba budemo mudri da slušamo njega, a ne ovog anđela koji nije dobar. I hteo bih da ispričam još jednu kratku priču koja je zapisana u Svetom pismu u Novom Zavetu, u Evanđelju. Kažu da je jedan car sazvao jedno veliko veselje, jednu svadbu za svog sina, znači za carevog sina, i pozvao je zvanice na svadbu. I kako su zvanice čule da se svadba održava, mnogi su se izgovarali i rekli da ne mogu da dođu. Jedno je rekao ja moram da radim na njivi, drugi je rekao ja moram da radim u prodavnici, moram da završavam druge poslove. To bi bilo isto kao da danas kažemo ajde dođite na venčanje, ja ne mogu, moram da idem sa društvom na neku proslavu, moram da idem na utakmicu. Izgovarali su se, caru nije bilo prijatno i rekao je da odu na trgove i na raskrsnice, da pozovu sve ljude koji prvo nisu bili pozvani i oni su svi došli, mnogi su došli i jedan od njih kad je ušao u tu dvoranu gde je bilo veselje, nije obukao to lepo svečano odelo, odnosno svadbeno ruho. Ruho se kaže odelo i car je rekao da ga izbace i da ga bace tamo na neko tamno mesto. Sada smo mi učionici, ja bih vas pitao ko je car, ko je carev sin, šta predstavlja ova svadba, ovo veselje i ko su ove sluge, ovi ljudi koji su bili pozvani na svadbu i ko je ovaj sluga koji nije obukao to lepo delo i šta to dobro delo znači. Pošto nismo učionici, eto, nek vam bude malo i za razmišljanje o ome što ću vam sad reći. Znači, pretpostavljate da je car Bog Otac, carev sin je sam Gospod Isus Hristos. Svadba carevog sina je u stvari carstvo nebesko. Za koga se on ženi, Hristos nije imao ženu. Crkva je njegova nevesta, a mi kao članovi crkve u stvari se usinovljavamo u njemu, postajemo deo Hrista, jer smo rekli da je crkva Hristovo telo. Znači, sve ove zvanice su ljudi koji su pozvani i svih Gospod hoće da svi budu u Carstvu nebeskom, a ovaj sluga koji nije imao to svadbeno odelo je sluga koji je ušao u liturgiju, a nije se uopšte pripremio. Kako se to nije pripremio? Bog nas ne kažnjava, ne traži od nas nikakve neke specijalne mere da bi nas primio, ali taj čovjek nije verovao. Taj čovjek nije imao nikakva dela dobra. On je prosto bio neko ko je navikao da čini, imao je loše navike, a jedna od njegovih glavnih loših navika je da nema nikakvu veru u večni život, da neće da bude dobar prema ljudima i zbog toga on ne samo da je bio izbačen od cara, nego ni sam nije mogao da prepozna to veselje. I na kraju, da se vratimo na službe, rekli smo iz svih ovih razloga postoje ljudi koji hoće da se ugledaju na Gospoda Isusa Hrista, koji hoće da u sebi osete to jedinstvo. To su ti monasi, monah, monahos na grčkom znači samac. Niko od nas ne može sam, ali Gospod kaže da je Carstvo nebesko u nama samima. Mi možemo da ga doživimo, tu ljubav, tu mir i radost u nama samima i onda će to prepoznati i drugi. I tako se pravi prava zajednica i tako zajednica može da pređe u zajednicu koja se nikada neće rastati. Kad neki monah ili monahinja ode u manastir, on daje zavet da će tamo ostati sve do kraja svog života i trudi se da nikad taj manastir ne napusti. To je ta tajna jedinstva i tajna večnog života koja se monasima otkriva. Ne mora samo, rekao sam, da se otkrije monasima, može svim ljudima koji služe od srca i ne služe zbog sebe i svoje sebičnosti, nego služe Bogu i služe ljudima u dobroti i u ljubavi. Eto, toliko za ovaj čas. Do skorog viđenja. Želim vam svako dobro i da uzrastate u ljubavi i u dobroti i neka ste blagosloveni. Svako dobro.